gleda on mene, ja čitam. Ja vidim da sam jadan, da sam, da mucam, malo te ne. A on mi govori, kako ćeš ti sjajan da budeš. Ovo je fenomen. Rekao, Gorane, kako, pa vidjet ćeš, pa ovo će da bude. Znači, u Limu on je tačno video da sam toliko povređen, da sam toliko iscrpljen svim tim padovima. Da se toliko uvuka u sebe da ne veruješ više. I on mi je davo te neophodne doze samopouzdanja. I danas mi fale. Samopouzdanje, to je isto jedna posebna priča.